Pitanje za Lunu. Ajde. Luna, neću reći kome si rekla, ali sam čuo da si rekla da... Stani, Miki, jebem u manj! Da vam je svanulo u vezi od kako nemate komunikaciju sa Kijom. E, možeš da objaš šta to znači i, pa, i da li to iste? Pa, nije nam svanulo nazvoje, no, Kija nije ni poremetila ni kada je ušla, ni kada je bilo šta to se i videlo. Mi se svađamo i sad isto, ali naravno u manjim količini, zato što ja više nisam budala koja veruje njenim pričama i nisam zato što ja više nisam budala koja veruje njenim pričama i nisam naivna da idem tu da pokušavam da budem s njom u korektnim odnosima, nego me stvarno više apsolutno ne zanima, niti želim, niti hoću da niti pričam o njoj, naravno, niti treba da budem s njom u korektnim odnosima. Mirnija sam.